Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo Pitagorinu teoremu. Prvi zadatak, površina pravouglog trougla je 24 cm kvadratnih. Koliki je obim tog trougla ako su katete u razmjeri 3 prema 4? Dakle, data nam je površina P je jednako 24 cm kvadratnih i katete su u razmjeri, dakle A prema B je jednako 3 prema 4. Odavde će A imati 3 neka dela, pa je to 3K, a B će imati 4 ista takva dela, pa je to 4K. Formula za površinu je P je jednako A puta B kroz 2. Dakle, ova formula važi za pravougli trougao, jer on ima, dakle, te stranice, odnosno katete, koje su pod pravim uglom, pa bukvalno jedna drugoj predstavljaju visinu, zato imamo A puta B kroz 2. I sad, samo ćemo zameniti, P nam je 24, je jednako, A nam je 3K, puta B nam je 4K, pa kroz ovo 2. I sad imamo da je 24 jednako, 3 puta 4 je 12, K puta K je K na kvadrat, pa kroz 2. 2 i 12 se skrati, gore ostane 6, pa sledi da je 24 jednako 6 puta k na kvadrat. Sledi da je k na kvadrat jednako 24 podeljeno sa 6, sledi da je k na kvadrat jednako 4. Odavde sledi da je k jednako koren iz 4, odnosno sledi da je k jednako 2 cm. Pošto je k 2, a će nam biti 3 puta 2, što je jednako 6 cm, a b će nam biti 4 puta 2, što je jednako 8 cm. Sada kada imamo i a i b, lako ćemo pronaći c, jer je u pitanju, dakle, pravougli trougao. Kod pravouglog trougla važi Pitagorina teorema, dakle c hipotenuza uvek preko puta pravog ugla, a i b nam je sve jedno. Dakle, važi da je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Pa će c na kvadrat biti jednako 6 na kvadrat plus 8 na kvadrat. C na kvadrat će biti 36 plus 64, c na kvadrat će biti 100. Odavde sledi da je c jednako koren iz 100, sledi da je c jednako 10 cm. U zadatku se traži da odredimo obim, pa obim je zbir dužina svih stranica, tako da će obim biti jednak 6 plus 8 plus 10, s obzirom da je 6 plus 8 14, kad dodamo 10, to će biti 24 cm. I evo, rešili smo ovaj zadatak. Dakle, ovde smo koristili razmeru koja se radi pa u prethodnim razredima. Dakle, kada imate da se dve stranice ovako odnose, dakle, znači da jedna ima toliko delova, dakle, to obeležavamo sa 3K, a druga će imati, dakle, 4 isto takva dela, dakle, ih smo obeležili sa K, pa dole pišemo 4 puta K. I onda to zamenite tamo gde vam odgovara, pošto je nama data ovde formula za površinu, mi smo menjali u formuli za površinu. Idemo na drugi zadatak. Hipotenuza i jedna kateta su u razmeri 5 prema 4. Opet imamo razmeru. Hipotenuzu uvek obeležavamo sa C. Jedna kateta, dakle sam naziv, znači potpuno je nebitno da li ćemo staviti A ili B. Dakle, bilo koja, neka bude A, jednako 5 prema 4. Dakle, bitno je da hipotenuza ima više ovih delova, 5 puta K, zato što hipotenuza treba da bude najduža stranica u trouglu, pravouglu. Izračunaj površinu tog trougla ako je dužina druge katete, dakle ne ove koje je u razmeri, nego druge katete, B je jednako, dakle, 9 cm. Dobro. Možemo koristiti formulu Pitagorinu. C na kvadrat je jednako A na kvadrat plus B na kvadrat.
Dakle, c nam je 5k, pa ćemo staviti 5k, morate u zagradi pa sve na kvadrat je jednako, a nam je 4k, stavljamo 4k pa sve na kvadrat, plus b nam je 9, pa stavljamo 9 na kvadrat. Imaćemo da je 25k na kvadrat jednako 16k na kvadrat i ovdje imamo plus 9 na kvadrat je 81. Prebacimo ovo sa druge strane da oduzmemo 25k na kvadrat minus 16k na kvadrat će biti jednako 81. 25 minus 16 je 9, pa imamo da je 9k na kvadrat jednako 81. K na kvadrat će biti 81 podijeljeno sa 9. Odavde sledi da je k na kvadrat jednako 9, odnosno sledi da je samo k koren iz 9, sledi da je k jednako 3 cm. To znači da će c, s obzirom da imamo 5k, dakle biti 5 puta 3, što je 15 cm, a a će biti jednako 4 puta 3, što je jednako 12 cm. Mi treba da odredimo površinu, koristimo formulu P je jednako A puta B pa kroz 2. P će biti jednako, dakle A nam je 12, B nam je 9 pa kroz 2. 2 i 12 kad se skrati, gore ostane 6, dole 1, pa je P u stvari 6 puta 9, što je 54 cm kvadratnih. I rešili smo i ovaj zadatak. Dakle, ponovo smo koristili razmeru, s obzirom da nam je u zadatku dat odnos između dve stranice u trouglu. To je sve za ovaj video. Pozdrav!